Dobar dan, počinje emisija Dobro jutro seniori na televiziji Pi kanal. U današnjoj emisiji govorit ćemo o porodici. Svi znamo da je porodica osnovna ćelija društva, ali koliko je u stvari porodica bitna i koliko su značajne i te višečlane porodice u kojoj žive ne samo roditelji dece, već i bake i deke, koliko su u stvari bake i deke značajne za unuke, ali takođe i koliko su unuci bitni za bake i deke. Uzajamnost je bitna, da deca mogu da nauče mnogo toga od starih osoba, ali i da nekako produžavaju, kažu stručnjaci, život upravo unuci starijim osobama. Ja sam zaljubljena u selo, jer mislim da jedno selo, ako su ljudi složni, je u suštini jedna velika porodica. Mislim da, da, ja sam za porodični život, jer kažu da je porodica ćelija društva, i jeste tako, i to što se trude da nam razviju porodicu, porodične odnose, to je taj novi talas ili želja da se vlada, jer kako kažu, zavadi pa vladaj, upravo je tako. Pa desio se jedan jaz između mladih i starih, mislim da je nepotrebno. Evo šta se događa u gradu. Ljudi su gradili velike kuće da imaju za svoju decu, pravili pomoćne zgrade da kad im roditelji ostare, da ih dovedu da žive sa njima. Međutim, ta deca žele svoj život, svoju vlastitu slobodu, ne znam šta to znači, kupuju stanove, te kuće zvrje prazne. Tu se već rađa jedno nezadovoljstvo i jedan jaz. Moj muž je jedinac i mi smo stalno odlazili u selo kod njegovih roditelja, ne zato što smo morali, nego jednostavno bilo nam je lepo da tako bude. I sačuvali smo i to imanje i taj roditeljski dom, čak sam ga renovirala i naučila decu da i oni tamo odlaze. Nedeljni ručkovi su česti, kod nas nisu obavezni, a jesu česti. I jednostavno, mnogo je bitno da imate rame za plakanje, da li deca kod vas ili vi kod njih, ali svaki problem se lakše prebrodi, svaka radost se lepše živi ako imate sa kim da delite. Tako da na današnje vreme stvarno mnogo ljudi žive samo iz razloga što su deca otišla u svet za boljim životom, ali mislim da je to greška, jer kako kažu, kako reče pesnik, sunce tuđeg neba neće vas grijeti kao što ovo grije. Ja sam moju decu učila i naučila da tamo gde su im kolevke, gde im je jezik i groblje, da im je tamo dom. Ali, nažalost, ovaj svet drugačije razmišlja, ide nekim drugim putevima. Šta će od svega toga biti? Nadamo se da će ipak shvatiti, da ćemo shvatiti mi kao nacija, odabrati šta je dobro, šta nije. Evo, pre neki dan sam otišla u tržni centar, noć veštica, puno je nekakvih gluposti. O čemu mi pričamo? Kakve veštice? Mi moramo decu da učimo dobroti, da ih učimo pravim stvarima. Neka žive kroz bajke, u bajci, ali ovo je jednostavno skrnavljenje naše kulture i mentaliteta. Hajde da se odbranimo od toga. Ako će da nam odbrani decu, ako ne roditelji, pa i mi svi kao društvo. A kada odete u selo, kako je situacija? Da li ima staračkih domaćinstava i da li ima usamljenih porodice ili negde gde žive samo po jedno? Da, usamljenih sve više, ljudi sve manje, sela su nam prazna i to je žalosno. Tako da ima mnogo ljudi koji žive sami, obilaze ih deca naravno, ili oni dođu. 90% planinskih sela nema prevoz do grada. Evo selo Reovice, 12 km od Pirota, 1500 dinara vam je da dođete u grad taksijem i da se vratite. Sad
Ako vam treba da kupite jedan, dva hleba, vi treba da date 1500 koliko vam košta taj hleb. Nema prodavnice, nema lekara, nema ničega. Mislim da drugačije treba da... Neke temelji moramo da rušimo i da gradimo kuću iz početka. Taj prevoz je, kažu stari, koji dolaze iz sela sa autobusom, sve manja linija. Nema autobuskih linije, pa on ne bi došao taksijem da ima autobusa. Ili do prvog autobusa treba da pešači 5 km, a on ima 80 godina i više, kako. Mislim da je, govorimo mi o nekoj brizi u društvu, ali mislim da smo daleko od te brige, da je njegovo veličanstvo novac na prvom mestu, to nije dobro. Sledom koseke, prošli su svi moji vozovi. Čito se današnje novine, nisu izvučeni moji vozovi. Sunce izlazi za zim, sve je kao i obično. Ja da o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam obično. Kada tvarnje noć i ja zove kumomo, jer tebe nema tu. Svaki novi dan, ko smrt je do sada, jer tebe nema tu. Ribački brod sred, ili zbog čega nije ne skid. Imam svoj mali sled, i oko njega kineski zid. Sunce izlazi za zid, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam obično. Kada padne noć, ja zovem u pomoć, jer tebe nema tu. Svaki novi dan, ko smrt je posada, jer tebe nema tu. Thank you.
i ovo bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Pratite nas i u repriznom terminu od 18 sati, ali i na portalu, a ponovo se vidimo sa novim temama sutra od 10 sati u premijeri. Do tada, doviđenja i prijatno!